ove nove tehnike. Zdravo, Mara. Dobro večer svima. Kako se, Zdravo, šta radiš? Zlatice. Sjajno. Snimamo. Snimamo, sapličem se sama sa sobom. Snimamo eklere. Dakle, 2/3 recepta je potpuno isto kao kod Princes Krofni. Razlikuje se onaj poslednji, ona 1/3. Da počnemo, pošto imamo puno posla. Pola litra mleka, jedan deo sipamo u šerpu. Evo ovako, 1,5 deci. Čekaj još malkice da sipam. Koliko si sipala u šerpu? 3 deci mleka. 3,5 decilitra sam sipala, ostaje ovde 1,5 deci. Ovde uključujemo ringlu, da nam se greje ovo mleko, jer pravimo krem, jediti fil za eklere. Ja ću vičem sve Princes Krofni. Neka ga na 8,5, ovo je skoro pa 9, dok ovo umutimo. Dakle, u ovaj ostatak mleka što nam je ostao od ukupno pola litre, dodajemo 60 grama gustina. Umesto gustina možete dodati brašno. Lično više volim gustin jer nema onaj brašnjav, onaj ukus koji se da osjetiti, jel, kad se koristi brašno. U suštini, ekleri su produženi... Produžene Princes Krofne, ali postoji razlika. 2 jajeta, ali nam trebaju žumanca samo. I dodajemo ih ovdje. Dođe nam mleko ovamo. Došao. 150 grama šećera dodajemo u ovo mleko ovdje koje nam se greje. I 20 grama, odnosno 2 kesice vanilin šećera. Ovo ćemo samo kratko da promešamo. I prelazimo na ovaj ovdje deo. Dakle, da umutimo lepo sve dok se ne razbiju grudvice. Mleko smanjujem na 1/7 i dodajemo ovaj sad krem uz mešanje sve vreme. Dok nam se potpuno ne zgusne. Ovo sad traje nekoliko minuta. I moraš svo vreme da mešaš. Pa da se ne bi zalepilo, da. Mislim, nije ovo 15 minuta, ovo će 4-5 minuta i vidjet ćeš, dobit će se gust, onako lep krem, kao puding. Ovo se inače zove poslastičarski krem. Poslastičarski? Da. Univerzalni krem. Ili krema za kolače. Za krempitu, za Princes Krofne i brojne druge kolače. Evo, posle 2,5 minuta, ne znam da li je toliko Pa nema prošlo. ni toliko. Evo vidiš, dobila se super onako gusta smesa. Nastavite da mešate dok se skroz ne sjedini masa. Ona je dovoljno gusta, samo da napravimo lepu, jednoličnu onako masu bez grudvica. Kao baš majstorski mora da se Mora. meša. Mora. Sklanjam ga, pazite na ovo. Ovo je nešto efekat vulkana i glave. Ono, puf. Jeste, na puf. Sad ćemo da pređemo na testo, samo da uzmem komad folije da pokrijem ovo. Sad ću i to objasniti. Dakle, komad folije, pošto nam treba potpuno hladan krem, stavite komad preovidne folije preko površine. Na taj način sprečit ćete da se stvori ona usled oksidacije, odnosno nazdravlja Zlatice, kontakta sa vazduhom, da se stvori ona skrama koja ne izgleda lepo onako u kolačima. I sada krem. Ovaj krem ja ću ga izneti na terasu da nam se dobro ohladi. Znači mora da bude skroz Skroz mora da bude hladan. Njega sklanjam, prelazimo na testo. Ponovo ova ringla, ona je već topla, na najvišu temperaturu. 250 ml obične vode. Topla mješavina. Ovo je jako bitno da pazite. Da, tačno mora bukvalno biti u mililitar. 125 ml jestivog ulja, odnosno zejtina. Testo za eklere možete praviti i sa puterom. Lično vam ne bih savjetovala zato što je ovo onako dobitna kombinacija. S ovim sigurno nećete pogrešiti. Apsolutno nećete pogrešiti. I dodajemo 1 kesica
1,5 kesica, 15 grama vanilin šećer. To je tek malo samo da zasladi testo, pošto fil je dovoljno sladak. I malo soli. Sada čekamo ovo kad proviri, dodajemo brašno. Čekamo dok ne proključa ova kombinacija. Gasimo, isključujemo ringlu, više nam ne treba. U ovako jedna varjača drvena, 150 grama brašna, tip 400, oštro. Mešajte brzo dok se sve lepo ne sjedini. Možete i da sklonite sa ringle. To je to. Sjedinili smo, jesmo tu? Jesmo. Klimaj glavom, Zlatice. Klimam. Sjedinili smo ovo ulje, vodu i brašno, sada ćemo ostaviti da se prohladi. Ne mora da bude skroz ledeno kao fil, ali dovoljno prohlađeno, pa nastavljamo dalje. A ti mene? Nastavljamo dalje. Reči li rerno? Hoću sve, a na kraju ništa. 200 stepeni, gornji donji grejač i 200 stepeni. Mora dobro da nam bude zagrejana rerna. 4 jajeta jedno po jedno razbijamo u ovo testo koje se ohladilo. Nije potpuno hladno, ali ne smije da bude mlako do hladno, ne smije da bude vruće. Dakle, jedno po jedno jaje ubacujemo i ručno mešamo. Znači, ubaciš jedno, promešaš. Ubaciš jedno, promešaš. Dok se skroz ne sjedini. Napravili smo testo. Gotovo je. Ovaj proces, inače, neki ga prave mikserom. Ja ne, ja sam ona stara škola. Treba nam jedan pleh, veliki, od rerne. Ovo je špric za tulumbe. U principu možete i dresir kesu, odnosno onu kesu za šlag, pa sa širokim nastavkom, ali zbog izgleda eklera ovo je negde najbolji mogući završetak koji možete imati, bit će najverodostojnije. Dakle, u slučaju da nemate ovaj špric, možete i sa dresir kesom. Kao u slučaju Princes Krofni. Zvezdasti nastavak, što veći otvor. Punimo špric. Nemojte da prelazi ovu dužinu, jer ako budete duže pravili veće i duže, ovo je nekih 7 cm otprilike, ako budete, oni ne treba da prelaze 10. Ako budu previše veliki, napravit će se kao hlebčići, a to ne treba da bude. I spojit će se ili šta? Raspucat će, naduvat će se testo i izgubit će formu, izgubit će svoj oblik. Spremni za rernu. 20 minuta na 200 stepeni i još 20 na 180. Nema otvaranja, nema diranja, ništa. Do samog kraja. Četrdeset minuta kasnije. Opa, vato. I ostala su ova 4, što nisu stava u pleh. Ali oni nas sad ne zanimaju, jel? Sad nam nisu važni. A šta se dešava tamo sa onim? Ovo moramo da čekamo da se ohladi skroz. Znači skroz da se ohladi da bismo ga filovali. A sad ćemo da pravimo polako krem i čokolada. Ovdje ima 200 grama čokolade. Ovo nije obavezno. Dakle, nije obavezno, ovo je proizvoljno. I 25 ml ulja, odnosno 5 kašika. Ulje i čokolada. Ulje i čokolada. Crna čokolada. Ne, zbog tebe sam uzela mlečnu čokoladu, Zlatice. Umikrotavala sam da nam se otopi. Minut i po kasnije. Mlečna čokolada. Da, mlečna čokolada za kuvanje.
Kažem, ovo nije obavezno, ali hoću da pokažem kakav krem možete da napravite za eklere. Pošto smo rekli na početku... Ti hoćeš... Da, jasno. Da postoji razlika između Princess Crofton i eklera. Završili sa čokoladom. Nju ćemo da pomerimo privremeno. Krem koji nam se ohladio skroz. Ovo ćemo da sklonimo, ne treba nam. Da vidimo kako to izgleda. Ko kamen. Takvo i treba da bude, jel? Prebacujemo ga u veću posudu. Prebacili krem iz šerpe. U principu to ovo i ne morate da radite, ali ja ne volim mikserom po šerpi da zvrndam. 125 grama maslaca, putera. To vam je pola onog... 125 grama, to vam je tačno polovina onog pakovanja. Puter mora da bude skroz ovako mekan. Dakle, baš dugo da stoji, sobna temperatura i to lepo onako da omekša da bi moglo lepo da se sjedini. Uključujemo mikser i sada sve ovo... Sjedinimo. Mutimo. Umutili krem. Sada ćemo uzeti drugu posudu i ja ću odvojiti ovdje nekih... Da pomiješaš. Sad ćeš vidjeti šta ću uraditi. A znam da pomiješaš sa čokoladom? 100%. Neću sve. Neću kompletnu smesu. Evo neću više od ove 4, pošto ću ostaviti da dominira ovaj beli krem. Može. I dodajte nekoliko kašika čokolade. Malo se prohladila čokolada. 2. I ovo je proizvoljno, dakle to je samo da li više volite sa više čokolade ili sa manje, to ostavljam vama na izbor. Menjam mesto činijama. Znam da te šetam, ali šta da radim, Zlatice? Ništa strašno. Kratko mutimo. To je čisto kad ti osjetiš, jel, tvoj ukus po tvome da je. To je u suštini... Ono što sam rekla, proizvoljno, da li neko voli sa više čokolade, da više bude brown ili manje. Džumbus sam napravila, čitav džumbus i ovo nije sve. Dakle, kese dresira, odnosno kese za šlag i nastavci. Ovo smo u jednom od recepata pokazali kako možete sa običnim kesama isto ovo da napravite, u slučaju da nemate. Sada ćemo da uštedimo malo tu vreme i... Jedna spremna, druga spremna. Hajde da sipamo prvo brown ovaj krem. Na pola presecamo, pažljivo. Uzimamo sad krem, istisnite vazduh i krećemo. Joj. Jesi dobro, Zlatice? Jesam. Zatvaramo ih. Pažljivo. Da, omiljeni slatkiš. Svima vama u kući. Ti te s čokoladom slobodno jedi. Uf, kako da ne, pa nisi ti jedini ovdje. A deca što ti vole, to nema veze. Pa dobro, i njima daj, meni ove bijele. E sada, ove 4 sam ostavila ovdje namjerno. Sad ćeš vidjeti šta ću s njima da uradim. Žica za ražnjić. Čuj to. Probajte da napravite malo otvor. Pošto ekleri inače mogu da idu i sami, bez punjenja. Evo ovdje već stoji, super. Šta će to, Maro?
Sad ću da napunim, sad ćeš da vidiš šta ću da uradim. Ovo je samo predlog kako mogu da se ekleri serviraju. Da se dekorišu u stvari, ne da se serviraju. Sad ćeš da ga napumpaš? Da. Nemojte preterivati. Slobodno ti to još. Da, znam ti da se pitaš, jeo bi sam krem. Ovo što nam je ostalo krema iskoristit ćemo za ova 4 urerni koja su za par minuta gotova. 50 grama bele čokolade. Ide također u mikrotalasno na otapanje. Stigla bela čokolada. Dakle, ovo nam treba samo za šaranje, da vas ne buni sad što je sad na samom kraju, šta radim. Koliko ti je bila mikrotalasa? Minut i 15 sekundi. Dodajte slobodno malo ulja u čokoladu da biste napravili tečnijom, jel? A zašto? Pa za šaranje, ovo je za šaranje samo. Dekoraciju. I šta, samo promešaš tako ulje? Da, ulje u tu otopljenu čokoladu. Pa na ovaj način ona neće biti onako tvrda pa da puca. Znaš, kad se pravi glazura pa... tako, sad smo već napravili dobro. Aha, to treba da ti curi, tako da ti kipi. Da, curi, baš ovako. Ne da kipi, nego da curi, da kaplje. Vidiš. Možemo odmah. Čaše. Evo i ovo ću iskoristiti. Uzimam ovaj tanjer sa čokoladom. Ništa od tebe ne konta. Sad ćeš da vidiš šta ću da radim, Zlatko. Dakle, ovo nije moranje, ali možete. Ove što smo punili, jel? Aha, to je da ti se otapa tu. Da se otopi. Ovo je kućna varijanta, jel? Poslastičari to malo drugačije rade. Vjerovatno profesionalnije. Tačno, a ovo je ono ako želite da napravite u kućnim uslovima. Kako da se snađete. Sa ovom preostalom čokoladom pravimo šare. Čuj ti to. To je ono što u stvari eklere razlikuje od Princes Krofni. Oni su preliveni čokoladom. Kako ćete da pravite šare, to je vama na volju. I koju ćete čokoladu i da li ćete čokoladu. Jaj. Ali to, ko po običaju, nije... Nije moranje. Ali lepše izgleda onako kad ih već pravite. Hoćeš da pokažeš ljudima ovaj džumbus ovdje činije? Hoću. Koliko ima činije i sve, i svih sudova. I ovo nije sve, samo da znate. Još to tamo ima iza. Elem, to je to okruglo, 2 sata i 15 minuta, sve. Znači, ceo ovaj proces što smo radili. Degustacija. Poješću sve kolačiće. Ja ću da ih pojedem. Dobro večer, poštovani gledalci. Nek ima dobar dan, nek ima dobro jutro, gdje god da ste na ovom svijetu. Sa vama, kao i obično, parararam, kako sam ovo uvežbao. Marina. Ovdje Marina. Dajte mi to. Evo, izvolite, Zlatica. Pazi na kalorijsku vrednost. Ovo će sad ovako. Ja mislim da bi trebalo. Pa ovako, sve jedan po jedan ovako. Pa to crtani film. Onda vidim da li može ovako. Nemoj se glupirati, molim te. He? Pa daj, lepo ga uzmi, hoćeš viljušku ti dam. Mada je veliki, to nije, to je samo tanjer za slikanje. Jok, ja ću samo ove sa bijelim, ove sa bijelom, sa crnom čokoladom, to ja neću. To si deca, to je onako zbog dece sam to napravila, a i napravila sam da vam pokažem kako možete da ih dekorišete. Elem, ako ste gledali naš recept za Princes Krofne, vidjeli ste
i ovaj sada, vidjeli ste da je testo i onaj osnovni fil da su potpuno jednaki. To i jeste. Razlika je između eklera i Princess Crofty u obliku. Kao što rekoh, testo je isto, krem je isti. Međutim, ekleri, dok za Princess Crofty važi negde pod obavezno vanila krem da bude, prosto su tako elegantne princezice i da se posipaju šećerom, za njih ovi ekleri se dekorišu čokoladom. Da li ćete komplet da ih umočite u čokoladu? Da li ćete da ih prošarate samo ovako čokoladom? Jednom ili za dve vrste, ja rekoh pazi molim te, ne igraj se. To ostavljam vama na izbor. Krem, ja sam pomešala, ostavila sam osnovni vanila krem i dodala sam malo čokolade da zaista promenim ukus, onako malo ga obogati, posebno ako volite čokoladu. Mogu da kažem nešto? Možeš. Ja obožavam Princess Crofty, ja obožavam eklera. Savršeni su. Obožavam i bijelu čokoladu. Ali po meni, po mom mišljenju, bijela čokolada na ovom je višak. Ne paše, meni ne paše. Hvala ti što si meni učinila uslugu, ali sad vidim da mi ne paše. A ništa, onda vrati to. A ne, poješću i ja. Vrati, kad ti ne valja vrati, ima ko hoće. Poješću i ja, to nije. Komšije jedno čekaju sutra da im ujutro pozvonim da vrati. vrati. To nije problem. I moramo da čekamo da se ohlade, naravno. Da se ohlade. Ovo mi sad nervira što se nije steglo. Pa znaš li koliko je rerna radila? Znam. 2 ture pečenje. Uglavnom, od ove mase dobili smo 16 eklera, što je sasvim onako pristojna količina. U vezi sa kremom možete dodati i kafu. Dakle, napravite jako onako, šta ne, to što ti ne voliš ne znači da niko ne voli. Ja recimo volim, ali ne pravim zbog tebe i zbog dece. Ali ja do duše ne volim vanilu, tako da nisam u ovom slučaju kompetentna uopšte. Dakle, možete šta god vam padne na pamet da dodate u krem, da ga malo obogatite, da promenite, da, eto, prosto malo da prošarate. Malo su drugačiji kolači, iako je testo isto, način pripreme isti kao za Princess Crofty. I da, ukoliko imate strah od pripreme, ne mogu hvaliti, ukoliko imate strah od toga da vam neće uspeti, šta je? Ukoliko imate strah da vam neće uspeti, ja mogu samo da kažem da nam se na desetine žena, gospođa i gospođica javilo, koje su pratile na desetine, dobro, one što sam ja registrovala, da sam primetila od pozdrava i to, plus ti što si, gde su im zaista uspele posle ne znam koliko pokušaja po našem receptu Princess Crofty. Ono što je vrlo važno napomenuti, nema žurbe, nema nestrpljenja, znači polako, smireno i nema šanse da vam ne uspe. Evo vidjeli ste, potpuno je sve jedno da li ćete praviti duguljasti oblik eklera ili ćete praviti ružice pa da izgledaju kao Princess Crofty. To je to, sa kremom nećete pogrešiti. Ne otvarajte rernu. Nema otvaranja rerne. Ja sam pristalica toga. Mnogi kažu može kao da se nema, možete ako hoćete da rizikujete, izvolite, otvarajte, proveravajte, ali nema zaista potrebe. 20 minuta, evo još jednom ću ponoviti, 20 minuta na 200 stepeni, mora rerna dobro da bude zagrejana i preostalih 20 minuta na 180 stepeni. I to je to, 40 minuta odvojite samo na pečenje, sve ukupno je trajalo, znači sa ovim šaranjem, dekorisanjem, igranjem i tim 2,5 sata. Baš sam gledala na sat, tako da to je otprilike neko vreme, 2 do 3 sata možete izdvojiti za ovakav, ovo je stvarno onako malo lepši, onako, kako bih rekla, elegantniji dezert. Dobar je. Poslastica. Odlično. Da, nešto što se ne pravi svaki dan, ali zaista vredno i pažnje, iako ja nisam ljubitelj vanila krema i prosto tog poslastičarskog krema i uopšte kolača sa kremom. A koliko vremenski treba? Neću da ti kažem, neću, vrati snimak. Evo, vrati snimak pa ćeš vidjeti. Evo, neću da ti kažem. Tako da, sve u svemu, ukoliko imate neku nedoumicu, neko pitanje, ja sam zaista dostupni smo, ali pričam u svoje ime. Zlatica je malo više na YouTube-u, ja sam malo više na Twitteru, jel te, pošto je tamo isto. Ja sam i na Facebooku i na TikToku. Jeste. I na Twitteru, ja sam u suštini svugde zastupljen. Ja se na Facebook zaista retko uključujem, zato je zadužen Čupaš me Zlatica. Buba Švaba Zlatica. I na YouTube zvaćete Zlatica, ja sam te prozvao pre nego što si realizovao da je u pitanju Buba. Dakle, dostupni smo, tu smo vam, postavite pitanje ako niste sigurni, ako vam nešto
zatreba vam neka pomoć, nešto, tu smo zaista, jer još jednom ću reći, pratite naš recept kako sam ja pravila, princes krofne ili eklere i nema šanse znači recept iza kog stojim zaista 100% i mogu da kažem ovo će vam zaista uspjeti. Ovo je u stvari izdužena princes krofna. Pa dobro, može i sa čokoladom i... I tako ću i nazvati. Izdužena. Ekler, izdužena princes. Produžena. Izdužena. Long version. Rastegnuta princes krofna. Ja mislim da je vreme da se ujedok se za jezik. Aha. Rekla sam, htjela si nešto pošle. Da je vreme šta, da? Vreme je da se Marina odjevi, da ode u svoj vilajet i to bi bilo to. Dragi naši gledaoci. Evo nisam u crnoj majici, to sam htjela da kažem, da, pošto su mnogi skrenuli pažnju da sam stavno u crnom. Ali nemo ne zamerite, ja se u crnom zaista najbolje osjećam, ali evo sad sam malo. 2 recepta već, nisam u crnom, sljedeći naravno znajte, bit će u crnom. Jel, to već znaš? Već znam, garantujem već. Hvala vam što ste gledali još jedan snimak. Želimo vam ugodno večer, ugodan dan, gdje god da ste na ovom svijetu. Ostanite zdravi, pravi, veseli, volite se, ljubite se i manite se negativaca. I pravite kolače. Pravite kolače. To nemojte zaboraviti. Ćao.